A ne bih ti se javio, nikada bi me nazla, mada si mi iz oka ispala. Ostaću čus kao stena, to sam sebi obećao i zato vrati mi se nesrećo. Jer ne mogu da živim, a ne mogu da umrem. Sve što slažem uvijek mi se desi obratno, karakter mi je nula, a oću se zakunem. Da te neću, zato mi se vrati nesrećo.